Bože Bog, braći i sestre. Lepo da slavski kolači imaju ukras, ali ako nemate vremena, kao što i mi nemamo vremena jer smo se nedavno selili, ili prosto niste vešti u pravljanju ukrasa, pogledajte kako smo mi napravili najskromniji slavski kolač koji ima najosnovnije elemente slavskog kolača. Sve ostalo je suvišno, poželjno i lepo, ali nije neophodno. Pogledajte. Ide topla voda. Topla voda. Prilike. Znači sipat ćemo kasac, suvi, mi imamo suvi. Može i sveži deo, ne mora cijela funta, nego pola. Dodat ćemo šećer, da krene to da radi, da se veže i da se vidi. Malo šećera, ćemo lepo da promašamo. Pokrijemo folijom i onda se ubrza taj proces. Ostaviti na papriku. Ovakav kvasac je malo krenuo da vrije, krenuo da pravi penu. Sipamo brašno. Sipamo osveštenu vodu. Obično sveštenik osveštava, ali mi sad smo u raskoraku pa koristimo osveštenu vodu. Ovo je od svetih mučenika Makaveja. Pa konkretno je ovo od svetih Makaveja 2019. godine. Malo soli sipamo. Kada testo stoji u posudi malo duže, ono se zalepi za nju, pa zato sipamo malo brašna da se ne bi zalepilo. Papir za pečenje nije obavezan, ali se nama pokazao kao praktičnije rješenje jer nam se dešavalo da se uhvati testo za zidove šerpe i posle kad se kolač ispeče mora da se pokida da bi se izvadio. Tako da je ovo sigurnija varijanta.
Sad puštamo da raste testo ponovo, a za to vrijeme mi ćemo da pravimo Pečat. Testo za pečate se pravi samo od testa i vode. Eventualno može da se doda i so, ali nije obavezno. Ono što je specifično za testo za pečate i eventualno ukrase, ako ko pravi, je da ono treba da bude dosta suvo da se ne bi lepilo. Moj ženi to dobro ide, ali kada ja ovako smotam pravim kolač, ja ga još dodatno pospem brašnom ispod i iznad da se ne bi lepilo za sto i za ovaj drveni pečat. Ono ima i tehniku da prvo utisne pečat, pa ga onda odseče malo šire od okvira samog pečata, da ima kao ramu. Pripremimo ovako 5 pečata i kada se testo u šerpi podigne, idemo u lepljenje. Isus Hristos Nika, znači pobednik. Ta slova da se vide. Umočimo malo u vodu. Namažemo malo vode na mjesto gdje će da stoji pečat, da bi se zalepio. U ime Oca i Sina okrenemo lepo slovo. Kao kad sveštenik bude zakrštavao, ovako u ime Oca i Sina Svetoga Duha, tako idemo 1, 2, 3, 4, pa ćemo 5 na kraju na sredinu. Gornji i donji grejač na 200 stepeni. Dok se peče na jakoj vatri, pokrit ćemo ga papirom za pečenje da ne potami. Peče se 20 minuta na 180 stepeni, a 40 minuta na 150 stepeni. Smanjimo temperaturu na 150 i sad može da se skloni papir. Vreme je isteklo. Kada istekne vreme, vadimo ga iz šerpe i iz papira, stavljamo ga u vlažnu krpu. Da odstoji, da mu kora ne bi bila previše tvrda, da može lako se seći. Tek kad tako stoji, kad se ohladi, onda ga ubacimo u kesu. Nekad hoće, ako je krpa previše vlažna, da hleb prosto bude mokar, onda ne treba da ide u kesu. Treba ostaviti otvoren hleb malo da se prosuši, pa onda u kesu.
to je to. Spreman je za crkvu.